Gospodine Nikoliću, sarađujemo dugo i znam vas dobro. Pre neki dan ste me, ajde da kažem, možda i prijatno iznenadili. Ja vas znam kao racionalnog čoveka koji je miran, koji broji do 10 kada donosi odluke. Poslednji put kada sam vas uključio u program, osetio sam u vašem glasu nezadovoljstvo, osetio sam neku rešenost da konačno podignete glas i pokušate da problem koji se nagomilao i koji čeka razrešite. Bio je petak, trebalo je da se sastanete ovde sa ljudima iz SETEK-a i vi ste rekli, ukoliko toga ne bude, idem u ministarstvo da rešavam problem. Upravo ste. Znači, sada je septembar mesec, a mi još uvijek nismo, kad kažem mi, govorimo o vodovodima koji su u ovom programu pomoći gradovima srednje veličine u oblasti vodosnabdevanja. Znači, još uvijek nije završen tender za izvođenje radova, a čeka nas još mnogo posla. Znači, najmanje još 3 km vodovodne mreže treba da bude zamenjeno. Potpuno je neopravdano ovo kašnjenje. Znači, da najpre posetimo vaše slušalce. SETEK je konsultantska firma koju je izabrala Nemačka razvojna banka KfW i koja je tu da nam pomogne u realizaciji projekta. Ona ne da ne pomaže, nego ometa čitav ovaj proces, a razlozi su verovatno potpuno lični i oni žele da ovaj program traje što duže, da oni budu u Srbiji što duže i da primaju naravno platu koju potpuno ne zaslužuju. Naravno da moram da budem zbog toga besan, pa svi naši sugrađani će nas pitati šta ste čekali, hoćemo li opet da radimo decembra meseca, da čekamo proleće, da asfaltiramo. Znači, ovo je potpuno neracionalno i mi umjesto da od tih Nemaca, Austrijanaca naučimo o poslovnosti, kako se radi, čini mi se da imamo potpuno drugu situaciju. Došli smo u ovoj prilici da mi moramo da se borimo za neka svoja prava i to ćemo svakako uraditi. Znači, ovdje smo imali jedan sastanak u petak, rešenje ovog problema se ne nazire, a očigledno da njima i nije cilj da se to što pre reši. I ja ću verovatno danas pokušati da zakažem jedan sastanak u Ministarstvu građevine je zaduženo za realizaciju ovog programa. I da podsjetimo, nije samo u pitanju Pirot, tu su i Vranje, Leskovac, Trstenik, Aleksinac, Jagodina. Svi su se oni složili, zvali me direktori ovih javnih preduzeća i zamolili me da ja i u njihovo ime zakažem taj sastanak i pokušat ćemo i zamolit ćemo naše ministarstvo da nam pomogne, jer ono mora pre svega da štiti interes naših javnih preduzeća. Dobro, idete u ministarstvo i šta tražite? Naš zahtev je da se ovaj program ubrza, ili u najmanju ruku da promene konsultanta, znači tražit ćemo da budu prisutni i predstavnici Nemačke razvojne banke KfW. Znači, ovakav način rada je neodrživ, mislim, ovako sporo, jednostavno čak i po nekim kriterijima srpskim, mi smo veoma često u prilici da sebe pocenjujemo, pa smo možda mislimo da smo inferiorni u odnosu na neke druge, ali ovakav način rada je, kažem, neodrživ, evo skoro 3 godine, za 3 godine uspeli smo da zamenimo samo 3 km vodovodne mreže, a imamo još 3 projekta koje moramo da uradimo. Dobro, sad, šta od ministarstva možete da dobijete da se menja konsultantska kuća, to će tražiti neko novo vreme, a kako lepo rekao ste, septembar mesec, evo jesen dolazi. Mi smo definitivno zakasnili, znači sve ovo o čemu ja govorim moralo je da bude završeno negde marta ili aprila meseca. Radovi su već trebali da budu pri kraju, a sada nisu ni na početku, odnosno čak nije završen tenderski postupak. Znači definitivno smo izgubili skoro godinu dana, dodatnih, i to ne može da se ispravi. Znači vreme koje izgubite u životu ne možete da ga nadoknadite. Ja kažem, ne možemo više da se vraćamo na to, ali samo ćemo gledati, pogotovo zato što ne radi se u Pirotu samo o zameni vodovodne mreže, znači moramo da radimo rekonstrukciju crpne stanice Berilovac, moramo da radimo kompletan monitoring i jednostavno hoćemo da tamo do sredine ili do kraja sledeće godine da sve to bude završeno. To će biti neki naš ultimatum ili, ne znam, ne bih da upotrebio možda i neke teške reći, ili ćemo da radimo ili da raskinimo ugovor i da izrazimo čitav ugovor. Upravo to sam ja osetio u vašem glasu. E sad, čime ćete biti zadovoljni? Kakvim odgovorom ćete biti zadovoljni u ministarstvu? Pa jednostavno... Šta tražimo? Tražimo da svi mi zajedno, znači ja sam pomenuo gradove koji su u ovom programu i da ministarstvo kao neko koje je sa strane, s naše strane, na strane države Srbije, da nam pomogne da ubrzamo realizaciju ovih projekata. A šta to znači? A to znači pre svega da ne gubimo nepotrebno vreme oko tenderske procedure. Znači, obavi se tender, otvore se ponude, onda čekamo nekoliko meseci da oni to pošalju u ministarstvo, onda ministarstvo i KfW još po mjesec dana treba da daju saglasnost i ode godina. Znači, jednostavno, hoćemo da sve te
birokratske postupke svedu na minimum, da ubrzaju čitav proces i ako je ikako moguće, kažem, vreme koje smo izgubili ne možemo više da nadoknadimo, ali da ga ne gubimo i u budućnosti. Znači, volio bih da do kraja sledeće godine sve ove projekte završimo. Ajmo da zamenimo mesta, da ste u poziciji da vi sad odlučujete šta uraditi, šta bi, koji su koraci? Pa, ovo je na neki način pritisak na konsultante da rade svoj posao. Evo, to je jedino što u ovom trenutku možemo da uradimo, ili, kao što sam rekao, alternativa je zahtev zbog neispunjenja rokova da raskinemo i da izađemo iz ove priče. To bi možda bilo šteta. A to je gubljenje vremena, novo? To je gubljenje vremena, na kraju krajeva, kroz čitav ovu priču, negde oko 900.000 evra je donacija. I to je u suštini bio najveći motiv zašto smo ušli u ovu priču. Tako. I bilo bi šteta da to izgubimo. Zato kažem, to je nešto što ostaje na kraju kao ona krajnja alternativa. Volio bih, kao što sam rekao, da samo ubrzamo proces i da privedemo ako i kako moguće kraju. Kada idete u Beograd? Ja očekujem informacije iz ministarstva kad mogu da nas prime. E sad, šta bi, ako ćemo po onome, šta bi bilo kad bi bilo? Koliko dobijete određene pozitivne odgovore? Ima li nade da se do kraja, dok još uvek može napolju da se radi, da počne da se radi? Za Pirot ima nade, za ostale gradove nema. Znači, mi smo uspjeli na neki način da se izborimo da izvodjači radova u Pirotu bude, da izvodjač radova bude javno preduzeće Vodovod, znači mi ćemo ovde raditi, nećemo dozvoliti više da nam niko dolazi sa strane, očekujemo samo da nam dođe materijal. I mi ćemo deo posla sigurno uraditi. Za ostale vodovode i ostale gradove koje sam već pomenuo, mislim da nema šanse, znači najmanje još dva meseca će proteći da oni izaberu izvodjača radova, ulazi se u zimu i siguran sam da oni neće ni početi radovi u ovoj godini. Nijedno od ovih pitanja koje sam postavio nije lako, s obzirom na problem. Možda će ovo što ću vas sad pitati biti najteže. Kada očekujete da počnete da radite? Ako ide sve onim tokom kako vi zahtevate? Pa znači, po nekoj logici, ja sam očekivao da možemo početkom septembra da krenemo. Nismo krenuli, ono što još uvek postoji kao mogućnost, znači očekuje se saglasnost i pristizanje materijala, znači negde, možda sredinom oktobra bi, govorim samo za Pirotski vodovod i za grad Pirot, mogli da krenemo sa radovima. Znači, tender za materijal je završen, oko 260.000 evra je vrednost materijala. Onog trenutka kada materijal bude, kako bude pristizao, mi ćemo biti u situaciji da radimo. Verovatno ne sve ulice koje smo planirali, bit ću zadovoljen ako pola toga uradimo ovoj godini. Ajmo kažemo neke ulice na kraju. Cerska, Hadžinešina, Jastrebačka, Niška, Beogradska, to su sve ulice koje će se raditi iz ovog programa i pokušat ćemo naravno da povežemo i onu priču vraćanja u prvobitno stanje, znači ovo bi trebalo sada da bude malo drugčije, malo bolje nego u toj prvoj fazi, a što se tiče kvaliteta, siguran sam da će biti bolje jer ćemo mi biti izvođači, mi održavamo mrežu i naše interese da se urade to kvaliteta. Za kraj, dnevno aktivno i jeste vi tu u drugom planu, ali se radi o vodi, s obzirom da direkcije vode igru, šta je s ponorom? Po informacijama koje imam, sve formalnosti su završene, očekuju se samo izvođač radova, mislim da je to niška firma, očekuje cevi iz Peštana, onog trenutka kada dođu trebalo bi da krenu radovi. To je sada već pitanje dana, znači da li će biti za par dana, za nedelju dana, za 10 dana, najdalje, ali očekujemo da će da se krene sa radovima i rok je kraj godine, znači decembar ove godine da se sve to završi. Mislim da je to još uvek realno, znači bez obzira na vremenske prilike, s obzirom da će se raditi na terenu gde nema neke infrastrukture, znači od suvodola prema ponoru, relativno brzo sve to može da se uradi. Vodovod će imati tu kontrolnu funkciju, znači kontrolisat ćemo pre svega materijal kada dođe, tu ćemo biti svakako rigorozni i naravno kontrolu kvaliteta radova. Tu ćemo se dogovarati s direkcijom oko kontrola. Još dva pitanja samo. Četvrtak je dan kada primate, da tako kažem, goste, ljude koji dolaze da razgovaraju sa vama. Kako je situacija što se sela tiče? Uglavnom, ovog leta smo prošli, čini mi se, relativno dobro, bez nekih većih problema, znači jedino smo u selo Ponor vozili dve cisterne vode svakog dana i koliko toliko normalizovali situaciju. U ostalim selima je bilo uredno vodosnabdevanje, za grad naravno to se porazumeva, nikad nije bilo pitanje da li će grad imati vode ili ne, tako da evo i posle ovog toplog leta možemo da kažemo da smo prošli relativno dobro, bez nekih većih problema. Naravno, da ne biste imali problema, uvek postoje one i malo manje investicije, pomenuli smo KFE i milione evra. U ovom trenutku radimo
zamenu vodovodne mreže u jednom sokaku u selu Krupac, to je negde oko 70 metara mreže. Sami finansirate? Da, naravno, sve ove radove sami finansiramo. Kad ovo završimo, imamo namere da radimo opet par stotina metara u selu Bare Čiflik, tako da maltene svake godine pa i svakog meseca imamo možda te neke manje poslove po obimu, ali one su i tekako važni da bi na kraju mogli da kažemo da je vodosnabdevanje uredno. Šta je sa onim pozajmištem i koridorom? Pozajmište, mislim da smo jasno rekli ne, znači ugrožava se... Nisu vas posle toga zvali, ništa pitali? Ne, posle toga više nikakve reakcije nije bilo, znači posle sastanka u kabinetu premijera rekli smo da bi time bilo ugroženo i Kavak i grad što se tiče vodosnabdevanja i naravno ugrozili bi i selo Barije Čiflik, odnosno njihovo izvorište. Naše mišljenje i naš stav je bio da to ne mogu da rade, preporučili smo im alternativna pozajmišta kojih ima u okolini Pirota, znači u zaleđu sela Ponor imaju koliko god žele tog materijala i mislim da je to mnogo bolje nego da nam ugrožavaju vodosnabdevanje. I za kraj jedno, da se našalimo, odborničko pitanje ili pitanje slušalaca, radi se o Dag Banjici, tamo je nešto rađeno, ja sam vas pitao preko radio o tome, tamo je rađeno onaj bazen, a tamo ispred postoji ona mala plastična kao salica, halica sa bazenom, e to je, kažu, upropašteno, šta vodovod sve može tamo da uradi, da pomogne i šta se do sada uradilo? Radove koji su s ovog leta odvijali u Gradačnici na neki način je bio nosioc mesna zajednica. Vodovod je pomogao i stručno i možda malo finansijski, a kao što ste rekli, danas je četvrtak i negde oko 10 sati imamo sastanak s mesnom zajednicom Gradačnica, pa ćemo se dogovarati dalje. Znači, evo, na vašu inicijativu tema će biti i ovo o čemu me pitate. Najmanji je problem da mi to dovedemo u jedan red i što se tiče estetike i funkcionalnosti, ali je problem ruiniranje svih tih objekata tamo. Ko će da čuva? Da. Pa problem je... Ko će od nas da sačuva to? Ko će od nas samih da nas sačuva? Znači, ako trebate tamo vod policije da angažujete da bi čuvali jedan objekat, mislim da onda imamo strašno veliki problem. Problem je možda svest nekih naših sugrađana, naravno ne svih, a ta mala grupa ugrožava interese i svih ostalih i građana Pirota i posebno svih onih tamo koji žive u Gradačnici. Ja se nadam da ćemo na neki način možda uspeti da to prevaziđemo, ali evo, kao što sam vam rekao, kroz dijalog sa predstavnicima i sa mesnim zajednicama pokušavamo da rešimo te probleme i pokušavamo naravno da unapredimo njihovu životnu sredinu. Gospodine Nikoliću, želim vam srećan put u Beograd, u ministarstvo. Nadam se da ćete se vratiti dobrim informacijama i da ćemo ih odmah objaviti. Hvala vam što ste govorili za Portal Plus Online. Hvala i vam.